I pozdrav svima, danas pričamo o velikom skoku Bitcoin Cash-a koji se desio u proteklih par dana, evo čak i danas traje. Zašto se to dešava? Pre svega ide novi hard fork. Ljudi iza Bitcoin Cash-a, ima ih nekoliko, da kažem, uticajnih. To su recimo Roger Ver, Jihan Wu i Craig Wright. Pričat ću o svakome neku sitnicu danas. Oni imaju, da kažem, najviše uticaja tu i zato recimo Bitcoin Cash uopšte nije decentralizovan. E sada, o čemu se radi? Oni rade upgrade na svakih nekih 6 meseci i to se uvek dešava preko hard forka. Šta znači hard fork? Imate jedan lanac i da biste uradili upgrade morate da ga prekinete i da nastavite na drugom lancu. E sad, ako ljudi ostanu i majnuju isti ovaj lanac, taj će se nastaviti i stvorit će se novi i tako da imate dva lanca. E, ovoga puta, prvi put Bitcoin Cash zajednica dolazi u problem gde Craig Wright, inače fake Satoshi, čovek je bukvalno palio ljude da je Satoshi i kada su svi tražili da dokaže tako što će pomeriti Bitcoin koji inače pravi Satoshi ima u svom voletu, on to nije uspeo i od tada ga svi zovu fake Satoshi. Toliko o tim takvim ljudima koji su u Bitcoin Cashu, zato nisam veliki fan Bitcoin Casha, iako mislim da tu ima nečega u čemu su možda bar malo u pravu, ali svakako ljudi koji su iza Bitcoin Cash-a su onako, da kažem, sivi u najmanju ruku. Druga ekipica misli da treba da se radi stalno upgrade i da to hard forkovanje je u suštini nebitno, a to baš i nije po viziji Satoshija, gde on više pričao da ne bi trebalo da se radi hard fork, a bukvalno svaki dan Roger Ver citira Satoshija, a sada kad radi hard fork, nekako ga ne citira, tako da vrlo licemena grupacija. Svakako Roger Ver i Jihan Wu, inače Jihan Wu stoji iza Bitmaina, najvećeg proizvođača ASIC mašina, koji koristi ASIC Boost, koji može se koristi na Bitcoin Cashu kako bi njegove mašine zarađivale više, kažem. A svako od njih ima neki interes i ovde se više radi o hard forku zbog kontrole, znači ko dobije, da kažem, ovaj mali rat, imaće, da kažem, veću kontrolu, jer je kao pobednik te velike neke kao rasprave. E sada, priča se o tome da nije kao to, nego je filozofija, to su naravno gluposti, radi se o tome ko od ovih ljudi će dobiti veću kontrolu, recimo, nakon hard forka, jer jedan coin će vjerojatno imati veću vrednost, a drugi će imati manju, koji će biti pravi Bitcoin Cash, a koji neće. Tako da za sada je to otprilike zakazano za tamo neki 15. Ovde također imate jako dobar članak gde možete da pročitate malo o istoriji, zašto, šta se sve dešava i kako sada, da kažem, stojimo i koliko procenata ko ima, da kažem, podrške. Dakle, Bitcoin ABC ima najviše, pa onda Bitcoin SV, to je Craig Wright, ima najmanje. Čak imamo i ovog između koji hoće kao da spoji ta dva. Tako da svakako neki haos. Sve to si naravno nema veze jer ne moraju, realnost ne mora da ogleda cenu. Jer ako pogledamo cenu, stavimo u zadnjih nedelju dana stvarno ogroman skok sa nekih 400 na 600 dolara, veliki, veliki skok. E sada šta je vama činiti? Ako imate recimo Bitcoin Cash, po meni nije pametno kupovati ga sad, ali ako ga imate, možete da ga prebacite na recimo Poloniex, možete da ga prebacite na Binance ili na Coinbase i oni će vam dati oba coina kada se bude desio fork. Fork će se desiti za nekih desetak dana, kao plan je da to se ukupno desi 15. novembra. Tako da, ono, pišite svoje mišljenje u komentarima, to je otprilike to što se tiče ovog klipa. Eto, jedan mali update na čijoj ste strani, da li uopšte pratite Bitcoin Cash, da li vam se sviđa to što rade ili ne, sasvim sigurno možemo da pričamo u komentarima. Tako da, like ako vam se dopao klip i vidimo se naravno u sljedećem klipu.